veliko je pitanje. Da li je ikome od njih uopšte i stalo da izađe iz zatvora? Kad mačke nema, miševi kolo vode. Ma daj, bre. Ne preteruj, svi su očajni to. Ma da sta me više očajnih. Dovde Mike, koji ništa samo tako nemo posmatraju i ništa ne preduzimaju. Nije prošlo ni dva sata noćas kad me zvao. A šta je na snimku? Pa ono najinteresantnije. Ključni čovek direktora groblja. Došao sam da vidim kako mogu da pomognem. Šta treba? Treba da se teraš u tri lepe pičke matri. Eto to treba. Kažeš mi da izađeš napolje ili moram ja da ti izbacujem? Molim te ga smiri, ne mislim ništa loše. Izađi napolje, bre! Ada je moja tetka i logično je da sam zabrinut ma šta vi mislili o meni. Ja nikog drugog sam nje nema. Evo, sad si se setio da nemaš nikog drugog, posle svega što si nam uradio, jel? Ajde, molim te se smiri, iskreno ti ovo govorim. On mi iskreno govori. Nije vreme za raspravu, molim ti, izađi. Nema taj ni srama, ni stida. Ako vi nećete da mi kažete šta je sa Adom, ima ko hoće. Dakle, nećete mi zabraniti da volim svoju tetku. Fu, gade, grozni! Hoću da budem svedok. Kakav svedok? Ja svojom čašću garantujem da Ada Kanački nije napravila ništa loše. I hoću da se to napiše i zavede u zvanična dokumenta. Ubeđena sam da ona nije kriva. Evo i ja sam ubeđen. Šta ćemo sad? Pa ništa. Tu sam ako ti treba neka pomoć ili... Mogu mamu da zovem ako hoćeš. Može. Zovi mamu. I reci joj da izvadi Adu iz zatvora. Što mi gledaš? Zovi mamu. Dobro, izvinj. Nervozan sam. Samo da znaš da sam u jedno sigurno. U šta? Da ovo nećeš reći mami, nećeš reći onom kretenu Vidu. To nije istina. Ma. Ja ne bih nikad... Alo, straža! Molim vas, pristajem da doživotno robijam. Samo me odvojite od ove fabrike uzaludnih reči, molim vas! Jao, ne mogu da verujem da ne mogu kao čovek da robijam, nego moram da budem ovde sa tobom. I šta si uopšte imala da dolaziš da oslobađaš moju sestričinu iz zatvora? Šta? Niti si nam rod, niti pomozi Bog. Bruner traži da se pare hitno prebace na njegov račun. I to baš sada. Kad su zauzeti zatvorskim danima one lešinarke Ade Crkladavog. A kako je to zamislio? On može da zamisli kako hoće, a vaše je da realizujete kako morate. Onda ti to reši sa svojom sestrom. Ona je ta koja glumi ludilu u celoj ovoj priči. Kao da je drveni advokat Kanačkih. Samo nam je još to ludilo falilo. Reši to odmah. Ne brinite, rešiću. Odgovarat ćete za ovu prevaru! Brzo ćete sedeti na ovom mom mestu. I vi, i oni koji su vam ovo naručili. I tužilac, i Tomas Bruner. Ko si ti da sa mnom tako razgovaraš, a? Šta to radiš, mamlaze, jedan nenormalni? Ja sam... Vodite ga! Pa nisim... Kolege, pa nemojte, kolege! Jesam li vam rekla? Pa ne, pa nema smisla! Kako ste, gospođo? Dobro se. Izvinite za ovaj incident. Pa sad sam dobro. Pa šta kažeš? Ne dešava se ništa neobično. Pa šta se onda dešava, konju retardirani? Izvinite, ja ne znam na šta mislite. Mislim da sad shvatam. Sam šefe, ne shvatam kako. Slušaj me dobro. Slušaj. Janko. Šta si? Nek deluje. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al' često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu da
postaneš nikom, jer zvezda sve mi da. Nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Izvolite, gospodin direktore. Da, da. Tu sam sada, u njegovoj kancelariji. Sve skupljam. Papire, beleške, dokumenta, sve što je tu. Sve ću to da pregledam i pravim vam izveštaj onda. Da, da, prijatno. Da! Dijana, otkud ti? Pa najbolja su iznenađenja ona kada su temperature najveće, a sneg najtuplji. Bojim se da ništa nisam razumeo. Cale, Cokili, reci ti meni, jel ti radiš ovaj slučaj Ade Kanački? Šta te interesuje? Pa ti znaš da sam ja od uvek bila savesna građanka. Uvek bila? E pa zato sam došla da se raspitam, da bi daš neke barem osnovne informacije, jel? Ne želim da lutam kao nekakva guska u magli. Ti znaš kakva reputacija mene bi u ovom gradu. Tako. I zato ne želim da se neko pomisli da ja radim za neku kopačicu leševa. Dijana. Col, Cokili, pa hvala ti dušo, ja znam da ti imaš divno mišljenje o meni. Hvala ti na tom tvom poštovanju. E pa baš zato, znaš, izuzetno mi je važno da saznam kada je ona to uradila, kako je ona to uradila. Jer u zavisnosti od toga, meni je vrlo bitno, znaš, da bi došlo do određenih zaključaka i da bi... Nije nikako. Tačno, tačno. Nije nikako dobro da ja nastavim da radim kod nje. Slažem se. Zato što Dijana Erski nije marka neke tamo leve paštete, nego je Dijana Erski naša najčuvenija modna kreatorka. Zato, Cole, molim te, šta god te zanima, pitaj. Ja ću sve da ti kažem. Slobodno pitaj, slobodno, Cole. Ja sam došla da služim pravdi. Izvoli, Cokili, pitaj, slobodno. Alo, bre! Koliko će da ostane? Doživotno. Doživotna robija? Ona kao da je serijski ubica. Na slobodi. Ma na kao i sad slobodi, Cole? Pa ti si mene potpuno sludeo. Doživotno na slobodi. Jer nije ništa kriva, upravo je puštena. Sve ovo je bila nameštaljka i oni koji su je nameštali upravo su pohapšeni. Nameštaljka, jeli? Pa znala sam da je nameštaljka. Pa znala sam ja. Smradovi jedni bezobrazni. Đubrad jedna pokvarena. Ma crkli da Bog da ja da ti kažem. Ma ne, pa to su. Pa to su prevaranti. Imam pa, mnogo posla sada. To su špijuni, to su žbigiri, to su pokvarenjaci, to su male, one sitne duše. To su trvići, oni pokvareni. Ona gamad jedna pokvarena, da ti kažem. Hvala. Pogan jedna. Eto, to su oni skotovi jedni bezobrazni. Si čuo? Skotovi jedni bezobrazni. To ne. Su ti ljudi. Neka si došla. Ajde, sljedeći put ćemo detaljnije, mnogo sve. Ja ne znam ko su oni. Meni treba policijska zaštita. Jao, gospođa moja lepa, samo da ste vi meni izašli, sad mi je srce na mestu. Joj, izvinite, ja ne mogu da se suzdržim. Dušo moja lepa, pusti se. Sve je u redu. Šta vam je to na vratu? Pa, mala uspomena iz zatvora, ništa bitno. Jao, napravit ću vam oblaku kuku meni, šta su oni tamo vam radili?
Na gde je Lila? Ma izašla je još jutros, nije se vratila. Idem ja sad. Lukašine, vidi šta možeš da uradiš za onu divnu ženu koja mi je spasila život u zatvoru, za onu Jasnu. Malo pre ste mi to rekli u kolima, vidjeli ste da sam odmah nazvao. Nego mene više zanima ona druga koja je pokušala da vas udavi. Nju ću ja da proverim. Ja mislim da ona jednostavno nije normalna. Manite li to, gospođa? Ja mislim da je to deo scenarija. Kašine, molim te, nemoj nikome da pričaš o ovome. Ne želim da se bilo ko uznemirava. Dosta su svi propatili. Gospođo, hoćete li vi ikada prestati da mislite više na druge nego o sebi? Ti znaš da posle ovoga... Moramo ubrzati stvari sa Brunerom. Da. Ja mislim da je on skroz izgubio razum. Da, i može svašta da uradi. Tačno tako. Idem ja da se istuširam dok ne dođu momci. Što me tako gledaš? Viđi, Ivane, Boga mi da ti reče. Šta? Viđi, Ivane, ako ćeš pošteno da ti reče. Šta bre? Ako je ono što ja mislim da ono će da ti kaže, bolje da ti ne priča. Ano, što drugo, no to. Nego izgleda ovdje jedini bajo, iskren i priča ono što drugi prećutkuju. Viđi, mene je majka naučila da kažem ono što mislim i osjećam, pa da će se svijet naopačke okrenuti. Neka se okreće i obrće kako će. Ja ti vidim ne klaparaj kretenu, a tebi kažem ne čačkaj mečku i ne pitaj ništa. E, ništa mi nije jasno i onako sam... Uplašen. Nisam uplašen, što? E, Boga mi bi treba biti, znaš? Jel ti to znaš nešto što ja ne znam? Znao, ne znao, pitaj ga ništa, a ti ću ti. Ja znam ono što cijeli grad priča. A to je da si i ti sumnjiv, Ivan. Molim? Nema šanse da ti, Adi, nisi nosio bar krampu ili lopatu na groblje kad ste išli da otkopavate onoga mrca. To svi znaju. Da li si ti normalan? Ja se, moj dragi Ivane, pitam jesi li ti normalan? Što slušaš ovoga kretena kako ođe klapara za čepijan put, budalo jedna. A što ti ne rečeš ono što ja mislim, a to jeste da je Ivan sumničan, jel tako? Jer gdje ima ljubavi, tu ima i saučesništva u zločinu. Da ti kažem, pošteno, moj savjet je da ti pođeš odmah fino tamo da se prijaviš sam, da oni tebe to uzmu kao olakšavajuću okolnost. I tak se ti jedan srčani bolesnik, razumiješ? I svaki mjesec dana manje proveden u zatvor, to nije tebe pitanje časti, nego gola borba za život. Neka! Diš tamo, sad zapolje! Izbaci napolje, budalo jedno. Pogledaj što pričam. Ja ti kažem, ne pitaj ga ništa. Ajde, popijem da se smiri. Ajde. Ajde, nerviraj se. Hvala ti što si mi ovo rekao. Uradio sam to jer si nekako drugačija od drugih. Samo sam obična, normalna devojka. U nenormalnom vremenu, jel? I okruženju. Ja nikada ne bih uradila nešto tako nečasno. Zato sam ti upozorio. Mislim da je najbolje da se skloniš na par dana odavde. Zašto? Zato što smatram da će vršiti nevrovatan pritisak na tebe. Dobro. Ja bežati neću. Nemam šta da krijem. I tako nešto kriminalno nikada ne bih uradila. Stvarno si posebna. Obična. Onda je tvoja običnost stvarno posebna. Mislim, ja te u potpunosti razumem. Zahvalna sam ti na tome. Ja imam sestru koja je spremna na sve, a opet ti brata. Vid nije takav. Vid je u dubini duše dobar momak. Samo se ne snalazi u ovom vremenu. Mislim da si blaga prema njemu. Ne, nisam blaga prema njemu. Nisam jer ga ja najbolje poznajem.
Samo je njemu njegov gnev najveći neprijatelj. Aha, znači on je kao ja iz mlađih dana. Ne razumem, ti si bio takav. Šta li si čula? Šta? E, pa draga moja Nora, ja sam nekada bio u zatvoru. Molim? Mislim, ako ti je neprijatno da sediš sa čovjekom koji je bio... Nevin, osuđen. Otkud znaš? Ne znam. Samo mi deluješ tako. Da. Šta je sa Pančetom ceo dan? Gde je ona? Malo pre i nedostupna. Pa dobro, sigurno je se ispraznila baterija. Da, ali gde je? Pa sigurno se negde provodi. Ajde, Mila i Alex, otišli su da vide Adu. Ivan i Pančeta ceo dan kao da su u zemlju propali. Dobro, Ljubi, što se nerviraš? Ma, ajde. Pusti ih, odrasli su ljudi. Mislim ti, majka. Jadno vaše dete. Ova će da ga proverava na svaka tri minute gde. Ti ćeš da mi kažeš kakva će majka da bude. A vidi mene kakva sam. Dobar, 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 dobar. Ćutim, ne otvaram usta. Samo kad si ti nama kod kuće, pa nek bude šta god. Dobro, ne baš sad šta god, ali vreme je za lepše stvari. Da. A šta ima lepše od ovog? I vas dve lepotice, moje drage. Ma, vi ste divni. I da znate da nam beskrajno značite. Što se mene tiče, možemo da ostanemo ovde, nigde više da ne izađemo. Preteruje kao i obično. Sutra ćemo već sve dosaditi. E, baš neće. Ja mu verujem. Ali strašna je koalicija njih dvojice. Da mi je neko rekao da će ovo biti moguće... To sam ga ložio da mi je postao gotivan. Davno sam ja to shvatio. Mada, u odnosu na onog gmaza Matiju... A šta u vezi sa Matijom? Da, ništa. Pokušao je nama dvojici da složi priču kako brine za tebe, kako si mu ti jedina tetka, nema nikog drugog. Ništa mu ne vrlo, ništa. Pričat ću ja sa njim. Šta ima da pričaš tim idiotom? A nego, gde je Vukaši nestao? Vuk je obavljao na njegove tajne poslove, gde bi bio. E. Dobro večer. Mi o Vuku, Vukašina vrata. Vukašine? Znam taj pogled. Šta se desilo? Nije valjda opet nešto? A dobro, ljudi, jedno večer ne može bez frke. A vidi nas kako lepo sedimo u miru, ko onaj Hare Krishna. Nirvana. A to i kaže. Govori. Lila je u zatvoru. Šta? Šta se desilo? Što je uradila? Pa, tehnički ništa. A u čemu onda fora? Pa, fora je u tome što je sama sebe prijavila. Ha? Za šta? Da je iskopala Boška. Gospode Bože, pa da li ona normalna? Teško. Jedino utešno u svemu tome je što neće biti sama u ćeliji. Jel si jasno? Sa Pančetom. Šta? Šta pričaš? I Pančeta je uhapšena. Zašto ona? Pa iz istog razloga i ona je otrčala sebe da prijavi da je iskopala Boška. To postao neki trend, mislim. Vukašine, vadi ih iz zatvora odmah. Pa vidite, ne, to baš tako. Postoji određena procedura. Ja sam tek sada saznao, a izvali su da kažu da teško do jutra da može nešto da se učini. One su tamo same, one mogu da se... Mogu i da se poubijaju. Ako se to ne desi, imat ćemo neki lep razlog za slavlje. Ako se desi, slavit ćemo opet, šta? Neka ja ću. Zna li iko od vas gde je ona luda žena? Živ sam se pojao. Ćale, ali ga ti ubodeš. Pančeta me nervira. Ceo dan se ne javlja. A još je sad i nedostupna.
Sigurno je prazna baterija. Šta je vam, juncima? Ma ništa, mene zezaju. E, Mila. Evo, Tiče, Debeljko i Strahinja. Nisam sama. Sedim, što? Šta? Kako u zatvoru? Što su ju... Kako su ju uhapsili? Pančetu. Nije mi dobro. Ćao. Ćao, ćao. Ej. Ajde, ajde, ajde. Hvala. Ajde, smo. Ćeš rakicu? Ej. Dobro večer. Ivane. Gospođo, imam hitan poziv. Vraćam se odmah. Molim. Izvinite, ja sam morao da dođem da se lično uverim da si stigla. Zbog momaka jako su se brinuli. A, zbog nas, da. Dobro sam, stvarno sam dobro. Ivane, sedi. Ma ne, ne, ne bih da smetam, nisam ja došao ovde da sedim. Evo, nemoj da se foliraš, molim te. Ma, ko se folira? Kako si? Dobro sam, dobro. A što ti je to plavo na vratu? To neko zlostavljao, šta je? Ne, ništa. Šta, Nenevo, čega ti je to? Ništa. Dobro, dobro, ajte, sad vas dvojica. Kao neki islednici ste, ostavite ženu na miru. Dosta je njoj bilo ispitivanje. E, neka si im rekla. Ja bih morala da krenem. Luka, hoćeš sa mnom do sobe samo da uzmem stvari? Pa, sedi malo, baš je cool. Moram. Aha, moram i ja. Ne zaboravim da. Aleksa. Ajde, idemo i mi gore da vidimo šta oni rade. Molim. Da, da, ajde, pođi samo sam. Vidim vas. Obešenjaci. Izvini. Morao sam da dođem. Divno je što si došao. Oprosti mi. Za šta? Zato što nisam znao kako da ti pomognem. Pomogao si mi. Tako što postojiš. Pa mogu i da umrem. Sad ću stvarno da umrem. Ušte ne kapiram, da li si ti stvarno sjeban što ti oni kreteni nisu rekli šta je matoroj veštici? Ili si sjajan glumac? Sofija, molim te me ostavi na miru. Dobro. Biću praktična. Moraš brzo i mudro da deluješ. Kako? Sad ti je idealna prilika da se na velika vrata vratiš u tetkino srce. Kako ovo odvratno zvuči kad pomislim, a kamoli kad izgovorim ovako nešto. Dobra, ajde. Kako to da uradim? Moraš da joj pokažeš da ti je stalo do nje. I da uradiš nešto da joj pomogneš. Ma nemoj. A ja kad sam pričao to, ti si me ismevala. Dobro, razmislila sam. Moramo da te vratim u igru. Sad si kao neko... beskorisno kljuse. To si ti rekao. E pa tako se osjećam. Sve ovo mora da ide preko Lile.
Ti znaš da ona voli da se osjeća onako jako važno. E, i učinio je to da se osjeti kao da je ona tvoj advokat. A Buskera je toliko uporna da će uraditi i gurati tu priču kod Ade dok kretenka ne poludi. Pravo si, Lila može da bude ključ. Ne. Ja sam ključ svega. Ja sam smislila tu briljantnu ideju. Lila je samo sredstvo. Zapamti to. E pa, ako se budeš dobro vladala, možda večera zapamtim još nešto. Ja idem živo da dam za tebe. Robijam zbog tebe, a ti ovde ljubavišeš sa ovim koji ni trepavicom nije mrdno da te oslobodi. Ja sam zaista... Ćuti, ne pričam s tobom. Izvinite. Niko nije ljubavisao, mi smo se samo... Samo sam ja videla to što sam videla. Bolje da sam ostala u zatvoru sa onom karakondžulom. Tamo je bar mrak, pa se manje vidi. Lilice, dušo, mnogo sam te se uželela. Dođi da te zagrlim. Vidim kako si mi se uželela. Dok ja tamo trunem u zatvoru ti ovde sa ovim... sakloni Bože, kakav je. Pa daj bar neki da se čovek bi opustil ovako. Celo moje biće hoće da se ispovrne. Ne obraćaj pažnju na nju. Ona tako mora da se izduva. Ti joj dođeš kao neki ventil. Ma nije on meni ventil. On je moj ekspres lonac. Ali što je moj, nego je i tvoj. Ti ćeš u njemu eksplodirati, a ne ja. Pa će ti posle đavo biti krivi. Biće da je Lila u pravo, ali biće kasno. Ja ti garantujem da su se oni što su Boška iskopali manje uplašili od leša nego ja od ovoga. E, Lila, sad je dosta, prekini! Ha! Znači, pogodak! Izvinite, a čime sam ja zaslužio da me tako vređate? Na čuti to. S tobom nemam sada priču. Ali imam ja sa vama. Zaustavite se, jer i moje strpljenje ima granice. Jo, što je drčan. Aj bar nešto. Daj šta daš. Dobroveče. Lila, izašla si? Bolje da nisam. Vidjet ćemo se kad budeš malo raspoloženija. Ivane, kasno je, pa ako... Doviđenja. Nema šta da ti bude neprijatno. O kako nema? Puna kuća ljudi. A kojih ljudi? Kojih? Ada sama dole. Dobro, ajde, Višnju ne računam, a Vukašin ko zna gde. Slušaj me, Ada je svetska žena. I ostalo mi je u srednji vek, normalno je da devojka prespava kao dečka. Luka, prekini, još mi je neprijatnije sad. Ne preteruj, bre, šta ti? Ne preteruj. Preteruješ. Inače, Lila će noćas da prespava, hvala Bogu, u zatvoru, tako da nema ko ti morališe. Kako će Lila u zatvoru? Šta? Pa šta, jel treba ja da završim u zatvoru da bi obratila malo pažnje na mene? Šta? Sti kreten. Ma ne. Ma ne. To je kompliment. Pa ne znam. Šta ti misliš? Pa pazi, bolje bi bilo da je kompliment, inače... Inače šta? Inače sledi kazna. Uf. Šta? Onda... Nije kompliment. Ono što je nevaspitano. Se smiješ? Ja to moram da sankcionišem. Jel? Da. Kako? Ne, Luka! Ne, sankcije! Čekaj! Uđi će neko, Luka! Luka? Ja? Ali? O, srcako. Samo kad su ti nama izašli iz zatvora. Sreća, pa nisam morala da spavaš tamo u onoj rupetini. Ajde, molim te. Dobro da su vas pustili u sred noći.
Ja sam čitala da to baš i nije neka praksa. Nije. To su oni zbog mene uradili da bi učine plezir. Stvarno? Stvarno. A šta si ti mislila? Šta si ti mislila? Pa ne znam. Ništa. Ništa. Šta? Pa vidi se. Pa daj. Ej. Oho, jutro. Dobro jutro. E, sad mi je srce na mestu. Ma nemoj. To on zbog Ade, a ne zbog mene. Ma, zbog svih. Sem Lile. Gde mi tu o štrokonđu pominješ u ovo rano jutro? Samo što oči nismo povadile tamo u apsan. Mada, bila je i konstruktivna. Prihvatila je moj predlog. Kakav predlog? Pa, da podmetnemo požar, da iskoristimo gužvu i da pobegnemo. E, sa kloni Bože, njih dve su lude u duetu. Nemoj ti mene da mešaš s njom. Dobro, srećom, pa su vas pustili. Niste morali da realizujete plan. E, samo ti to zapamti, znaš, pa sledeći put kad te budu apsili, da ti ne iščili ideja. Dobro, ajde vi, ručkajte, ja idem. Pa gde ćeš? Pa nisi ništa jela? Pa, idem kod frizera i manikira da se sredim za danas. Što? Šta je danas? Pa idem kod Ade na čaj u pet. Pa, da joj dam priliku da mi se zahvali što sam se zbog nje žrtvovala. Da. Nije lepo da to prođe tek tako nezapaženo, jel? Ajde, klop. Ajde, ništa, prijetno. Prijetno. Hoćeš čajnje? Pa, hoćeš da znam, daj. Ajde. Dušo, dođi da doručkuješ. Nemoj da se premaraš, misli malo na bebu. A kome se ti obraćaš? Ona je gore u svojoj sobi. Celo jutro beži od mene. Nešto krije, neće da mi kaže. Imam ja njuh za takve stvari. A mislila sam da je ovde. A svi vi mislite, a samo Lila radi. A Luka, je ustao? Evo ga, stiže Lukić. A zajedno sa Lukom stiže i stidljiva Una. Una? Dobro jutro. Dobro jutro. A jesi li ti to noćas ovde spavala sa njim? Lila, za Boga, ja sam je pozvala da ostane. Ne laži, Adice, nisi mi rekla da je tu. Una, pitala sam te nešto. Pa... Jesam. Jeste. Pa znate li bi šta to znači u poštenim kućama? Ajde, Liki, prosvetli nas. Šta znači? To znači da ću da vas zagrlim i da vas izljubim, da vam čestitam. O, hvala Bogu da se i ovde desi nešto normalno. Pa vi treba da se volite, da se ljubite, da se grlite, a ne da to rade oni matorci umesto vas, jel' tako, Ado? Sedite, deco, da nešto pojedete. Hvala, ja nisam gladna, ne. Jesi, sedi. Ja ne dozvoljavam da se ovde neko stidi. Pogotovo ne neko koga toliko volim. Ja joj isto ne dozvoljavam da se stidi, ali... Iz istih razloga? Iz kojih razloga? Ne dozvoljavaš da se stidi onaj koga voliš. A, to pa... Pa, dobro, da, tako nekako. Pogrešan odgovor. Što pogrešeno? U ljubavi se ne kaže nekako, nego svakako. Jao, Ado, nemoj da se pidlačiš. Joj, dečice moje, pa ja sam živela za ovaj dan. A jeste li razmišljali kad će svadba? Svadba? Svadba. A vi ste prešli prag pristojnosti. A posle tog praga ide... Ide svadba, da. A, ja se izvinjam, ali mi sad moramo na posao. Da, moramo na posao. Idemo na posao. Ma.
Dobro je, sama si. Kad tako kažeš, pomislim da ćeš reći ili nešto jako važno ili nešto poverljivo. Dobro, reci mi, ima li vesti iz policije? Jesu li saznali ko je... Molim te, mi njih ne spominji. Zašto? Zato što su govna. Oslobodili su Adu Kanački, sad smo još dalje od cilja. Pa naravno da će osloboditi nevinu ženu, pobogu. Hoćeš li, molim te, prestati više da se ponašaš kao budala? Ako hoćeš li ti prestati da se dereš na mene? Jesi li svesna koliko nas ugrožavaju ti tvoji nenormalni stavovi? Šta ti hoćeš od mene, vid, jeli? Da igramo u istom timu. U istom timu? Da. U timu koji igra kako ti kažeš, jel tako? Nora, molim te, me saslušaj pažljivo. Slušam. Moji prijatelji nisu uspeli da lociraju Brunera na osnovu broja telefona koji sam snimila iz Klaudinog telefona. Znači, ništa ne možemo da uradimo? Naravno da možemo. Samo... Šta? Samo još da smislimo kako to da izvedemo. Pa me sada tako gledate. Povređena sam onim što se desilo između nas dvoje. Znači nije... A, misliš na... Ali zapamti jednu stvar. Koju? Nemoj da posle bude kasno za sve. Kasno za šta? Vidjet ćeš. Nosim ovu računovodstvo da što prepuste pare. Izvini, šta radiš to? Stavit ću i svoj potpis da deluje uverljive ovim iz računovodstva. Aleksa, molim te, šta radiš to? Ti nisi, to ovo nisi ti, molim te, Aleksa. Zabune nas uopšte, ne interesuje šta misle paćenici. Jesu njih dvoje stvarno u vezi? Ko? Njih dvoje? Ma nema šansi, ne. Jesi ti to ljubomoran? Ne. Ma ne, šta ti je? Dokazat ću ti da te ne lažem. Više. Učinit ću sve što treba. Siguran si? Baš sve? Onda idi kod svog oca u zatvor. Pa gde ste, zla ekipa? Pokvario sam vam plan. Izvinjavam se. Ne znam kako da se iskupim. Ne bih baš da vas vodim na ručak, zato ipak biram društvo. Iskupit ćemo se mi tebi, Ološ. Razmišljam samo kako da te kaznim. Pa kaznit ću te, u to budi sigurna. I bit će strašno. Požar! Požar! Svi napolje! Odmah! Odmah svi napolje! Požar! Požar! Požar!